deco, vreme za priču. Da li ste spremni za jedno važno pitanje? Ne. Da. Dobro, ko je spreman, taj će da odgovara. Ja sam. Ti si, Danilo, spreman. Ja. Razmislite dobro. Ja. Šta mislite, ko je hrabriji? Mama ili tata? Tata. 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 Mama. Mama. Znači, podeljeni ste. Tata. Dobro, mama. Dobro. Mama, tata. Dobro. Mama i tata. Mama i tata, ja, moraš da se odlučiš za jednog ili drugog. Ne mogu. A, dobro, znači, podeljeni ste. E, pa priča koju ja hoću da vam ispričam govori o tome kako je jedna mama bila hrabra. Jedna mama. Vi ste pobedile. Ova mama je imala malu svoju bebu i to dečaka. Mala beba, dečak, i oni su živeli u jednom brdskom selu. A za ljude koji žive u brdima, znate koje godišnje doba je jako važno? Koje? Proleće. Znate zašto? Zašto? Zato što u brdima ljudi imaju stada, ovaca, koza, znači čuvaju puno životinja. A šta ovce i koze jedu? Travu. Travu. Da li zimi ima trave? Ne. Nema, sve je prekriveno snegom. I onda kad dođe zima, njima je jako teško za hranu. Ako nisu pripremili seno, životinje nemaju šta da jedu. I onda kad dođe proleće, pa kad trava poraste i ozeleni, njima je milina, više se ne brinu za hranu za njihova stada ovaca i koza. I tako u ovom brdskom selu došlo proleće. Trava je ozelenela i oni su lepo mogli da svoja stada vode ne ispašu. Međutim, oni su već sada morali da razmišljaju za zimu koja dolazi. Da već pripreme travu, da je pokose, da je stave da se osuše i da od te trave dobiju seno za zimu. I ova mama je sa ovim svojim malim dečakom krenula u planine zajedno sa ostalim seljanima da tamo idu i da kose travu. Pokrila ga je da mu ne bude hladno, a beba malo, malo pa se oglašavala. Mama, mama, tata, tata. Zvala je prvo malo mamu, pa je zvala malo tatu, pa malo se smejala, a nekad je malo... Nekad je malo i plakala. Kada bi beba plakala, onda bi mama uzela flašicu mlijeka pa je dala bebi da malo pije mlijeko. I onda kad bi beba bila sita posle toga, kaži, hajdi. Grešila je. Evo pije beba mlijeko. I kad bi beba lepo popila flašicu mlijeka, ona bi se uspavala i mama je onda voljela još i da joj da malo jednu cuclu i tako da beba bude mirna i da ovako lepo zaspi. I tako je mama na ramenu držala alat za košenje trave, a u rukama je držala svoju bebu i penjala se uz tu planinu. I kada su tamo stigla ona i seljani, ona je otišla do senke jednog drveta i tako svoju uspavanu bebu ostavila da u senci drveta spava. Pokrila ju je da joj ne bude hladno i brzo se vratila kod ostalih seljana da počnu da rade. Kosili su vredno, dok su radili pevali su. Vreme je brzo prolazilo jer su svi bili tako veseli i posao je odlično tekao. I tako posle nekog vremena izvesnog, mama se ovako malo protresla i kaže, joj, već je vreme da idem i ja da proverim onu moju bebu da li dalje spava i šta se tamo dešava. I ona je ovako nekako žurnim korakom krenula, nešto ju iznutra teralo da jako požuri. Prosto nije ni sama znala šta je to iznutra tera. I onda je ona tako krenula i ovako prema svojoj bebi... Šta je videla kod bebe? Sklupčanu zmiju na prekrivaču gdje je stavila bebu da spava. Majka se tako uplašila. Da li je zmija ujela bebu? Da li je beba živa ili više ne? Beba se ne čuje, mama ne zna. A se onda mama setila da zmije ne čuju, nego one osjećaju podrhtavanje tla. I ako to osete, onda se one uplaše i onda tada mogu da ujedu. Zato je mama ovako polako na prstima, došla tu i brzo uzela svoj okretač i ovako prebacila preko zmije i uzela brzo svoju bebu i otrčala je, otrčala.
samo što nije pala. Otrčala je do ostalih seljana i oni su rekli, šta je bilo, šta se dogodilo? A ona im je rekla, a beba se probudila i počela da plače. I kaže, majka, jao, hvala Bogu, moja beba je živa, nije je zmija ujela. I tako su svi bili srećni kad su videli šta se dogodilo sa bebom, ali zato brzo su otišli tamo do onog mesta da ubiju tu zmiju vilama. Međutim, kada su tamo otišli, shvatili su da zmije više nema. Očigledno se zmija tada uplašila i pobegla, ali su svi bili srećni što je ovako se završilo sa ovom bebom. I tako je vreme prolazilo i ova beba više nije bila beba. Sada je već porasla u jednog dečaka. Lepog, velikog dečaka. Kada je on bio dovoljno veliki, onda je majka njega stavila ovako u krilo i rekla, sine moj, imam nešto da ti ispričam. Kada si ti bio mala beba, mi smo jednom krenuli u planine da kosimo travu. Ja sam tebe ostavila da spavaš u senci jednog drveta. I kad sam došla da te vidim da li ti spavaš, ako tebe zmija. I tako njemu mama priča priču kako je ona brzo prebacila ogrtač preko zmije i još brže uzela svoju bebu da skoro samo što nije pala i otrčala kod svojih prijatelja iz sela. A dečak sluša i sluša i za njega je njegova mama bila najhrabrija žena na celom svetu. I on sluša kako njegova mama priča kako ga je spasila. I gleda je. I onda joj šapne, mama, mnogo te volim. I kada je dečak shvatio koliko je njegova mama dobra, koliko je hrabra, koliko ga je mnogo volala, znate šta je to u njemu ovako proizvelo jedno osjećanje takve zahvalnosti i takve sreće da je odlučio, ja ću moju mamu isto toliko voleti i bit ću joj uvek poslušan. Pa kada se vi setite da mame i tate treba da se slušaju, nemojte da vam to bude teško. Setite se koliko vas mame, naravno i tate, mnogo vole, pa neka to u vama proizvede osjećanje zahvalnosti, da uzvratite istom merom da tako volite i da im budete poslušni.